Šta ume da vas povredi kada su u pitanju postupci ljudi? Kažete, dakle, ne pristajete i ne možete da shvatite neke situacije. Pa naravno, ne volim laži, neiskrenost, mislim... Nas su vaspitavali da budemo skromni, čestiti, razumete da tu nema nekih manipulacija, razmišljanja, licemerja i tako dalje. A svakodnevno se srećemo sa tim. Teško je to prihvatljivo, čak i sada, u srednjim godinama. I morate sa tim umeti da se nosite, znate. Nije baš lako. Ni nama, koji imamo toliko iskustva. Da, uvek nešto novo izađe, neki novi izazov pred nas. Pa razočarava takve stvari, takvi postupci. Prepoznate to, pa nije, mislim, lako je to prepoznati, ali teško nositi se sa tim. Da. Jer, prosto, to dete u meni ne prihvata tu ljudsku varijantu da to ljudi moraju tim da barataju. Zašto? Nema potrebe. Daleko je bolje da budemo svi iskreni.